godišnje prelazimo mnogo kilometara, jer to su izložbe, da kažem, po celoj Evropi. Ja mogu da se pohvalim da smo bili prošle godine i u Kini, i u Americi, u Majamiju, znači od Malezije, Indije, Egipta, mnoge, da kažem, u zadnjih 5 godina 22 zemlje smo obišli, sve zahvaljujući Rottweileru. Da kažem, jedna dogodovština, to mi je bilo 2015. na svetskom prvenstvu, stižemo, svi smo u žurbi, svi smo onako, očekujemo da počne ta izložba, trebamo da se parkiramo na parking, slučajno, naravno, pogledam u svoj retrovizor i pogledam, još pričam sa suprugom i sa prijateljima, nekom je pas izašao. I onda onako probudim se malo kao iz nekog sna i kažem, pa čekaj, ja imam pse, i pogledamo, to je u stvari naš pas bio. Je li pobegao? Nije pobegao, naravno, čekao je nas. A zamislite da ste otišli malo dalje, pa da ste krenuli na izložbu, nema psa. Opet sreća, kažem, što se sve to desilo tako tu kad smo baš stigli na tom parkingu, tako da, znate kako, uz sve ovo, kao što rekao naš prijatelj Mića, mnogo moramo imati sreće. Da.